se ti motaš noću, jel? Mm-hmm. Ili seko, nećeš da me upoznaš? Ja sam Tanja, Anina sestra. Drago mi, Ate. U redu, sad ostavi čoveka. Miran mali. Ne boj se. Nije opasan. Retko ujede. Hajmo. Ćao, Seko. Ćao. Aco. Šta ti je? Slušaj ti malo, ako još jednom budeš napala mog djeca... Vidi šta si uradila. Šta je ovo? Kupanje u odelu. Nije loš fazon, mogu ti reći. Bar se u jednom trošku sve ostaje. Kretenu, pubertec. Hvala ti, Seko. Pa daj ste vi normalni, idiotki, jede. Šta to radite? Šta je ovo? Pa poplava! Moraš da spavaš sa tim mokmenom. Moram. Mama, znaš šta sam odlučila? Ne znam, šta? Da se usmerim na jesen za broskog navigatora. O, divno zanimanje, naročito za devojku. Kao i uvijek u frižideru. Pogledaj auto, nešto nije u redu. Hajde, čao. Gordana, donala sam ti rješenje. Baš sam o tome razmišljala. Prvi put idem sama na godišnji odmor. A deca? Najstarija ide sa momkom u ferijalno, srednja ide sa školom, a najmlađa ide sa ocem. Čak sam našla rješenje za Bila. Njega će čuvati komšinica. Strašno. 20 godina idem ja s nekim na more. Prvo s momkom, pa je taj isti momak muž, pa onda sa jednom, pa sa dve, pa sa tri ćerke, pa svekar, pa svekrva. Onda prehlade, bolesti, male boginje, veliki kašalj, sve su zarazne bolesti preležele na moru. Da poludiš. Gordana, došli su Sudanci. Direktor nas čeka. Izvini. Halo? Milice, kako nisi čula sat? Pa ja sam ti ga navila. Pa naravno, kad stalno držiš taj vokme na glavi. Boli te glava? Pa šta sad? Ma ne dolazi u obzir, moraš da ideš u školu, zadnji je dan. Nema diskusije, zdravo! A,
Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Poštovana gospodo, naš arhitekta Drugarica Biklić upoznaće vas sa maketom i sa osnovnim karakteristikama objekta koji smo podigli u našem glavnom gradu i koji će poslužiti kao osnova i funkcionalni model za našu buduću, nadam se, uspješnu saradnju. Izvolite. Hvala. Dakle, maketa predstavlja kongresni centar sa svim postojećim pratećim objektima, uključujući i hotelski kompleks. Gordana, za tebe. Zahte... Izvinjavam se. Izvinite, Gorda. Sideme škola. Halo? Ana, stvarno ne znam da li da skratiš kosu ili ne. Nemam vremena za takav razgovor. Zdravo. Dakle, kongresni centar ima univerzalnu primjenu. Pošto su svi ovi prateći objekti, halo? Bili da... Da. Gordana, za vas. Kolega, molim vas, zamenite koleginicu. Halo? Da, da, u redu, nisam dobra majka. Nisam u redu. Ono, bezobrazno si, strašno sam bezobrazno. Na levoj strani vidite kongresnu dvoranu koja ima 6000 mjesta i koja je veoma... Pa gde si ti do sada, crkao smo od gladi? A zašto niste ručali? Pa čekala smo da ti nešto doneseš. Auto je u redu, produvala sam karburator. Vi kao da nemate ruke i noge da odete u prodavnicu i same kupite nešto. Požuri, molim te, izlazim, sad će Aca da se javi. E, uzela sam ti bluzu. Milice, kako je bilo u školi? Jel te boli glava? Milice! Moli, mama. Jel ti čuješ kad te pitam kako je bilo u školi, jel te boli glava? I hoćeš li ti da skineš to čudo kad razgovaraš sa mnom? Hoću, mama. Pubertet. Gde ti je lak za nokte? Ti nemoj non stop da me zoveš u kancelariju dok radim. Imam ja i druga posla, sam vas tri. Klimakterijum. Ha, gospođice Diklić, kako će mi biti divno kad odem tri nedelje sama na letovanje? Doviđenja, kako ste? Mama, znaš što ima novo? Škola otkazala letovanje. Nema dovoljno zainteresovanih. I? I ništa, idem sa tobom. Ne dolazi u obzir. Idem sama. Možda bi mogla da ideš sa mnom i njenim dečkom. Zašto starija sestra ne bi vodila računa o mlađoj? Što će se ikada se obradovat? A ja bih radila sa tobom. Uopšte mi se ne dopada onaj njen cikeraš. Ne dolazi u obzir, idem sama! Dobro, narode, jel može malo tiše u ovoj kući? Ništa ne čujem od vas. Može tiše. I požuri s tim jelom. Biće ti dosadno. Sunce, more, mesečina, možda ću nekog i da sretnem. Koga si to srala? Nisam još nikog srela, ali može da se desi, nikad se ne zna. Ana, ima mama nešto da ti kaže. Ana, sine. Da? Dobroveče, Aca Kostić je ovde, mogu li da dobijem Anu? O, ti si cikeraš, možeš. Nego znaš što ima novo? Da, ne. Idemo zajedno na more. Ko je? Molim. Ana, ti i ja idemo zajedno na more. Sad će Ana sve da ti objasni. Beži. Halo? Macu, bre, nije, nego lupa. Šta je bilo? Prekid veze. Izgleda da se cikeraš uplašio. Što ti je štos? Sve si mi pokvarila. Javit će se on. Tanja, nemoj slučajno da se više javljaš na telefon. Ana, sine, ti si ovde najrazumnije. Pa imam li ja pravo jednom u životu na tri nedelje odmora? Samo tri nedelje, molim. Pa da, za mene te baš briga. A s kim ja da idem na odmor? Ej, Kevo, nešto gori. Pa čekaj, nisam još ništa odlučila. Izvoli, mama. Nije fair, uhvatila si me na brzinu. Halo? Halo,
Adriatik, izvolite. Dobroveče, zovem iz Beograda. Ja sam Gordana Diklić. Rezervisala sam u vašem hotelu jednu jednokrevetnu sobu. Pa htjela bi sada da promenim rezervaciju. Za jednu dvokrevetnu sobu, ali ne više na 3 nedelje, nego na 2. Trenutak da pronađem. Kako ste rekli da se zovete? Gordana Diklić. Da. Izvinite, molim vas, što menjam rezervaciju. Hvala vam puno. Znači, dvokrevetna soba za 2 nedelje i pansion. Hvala. Doviđenja. I kimo srce si. Odoh ja na trčanje. Hajde, Bill. Sredila sam za Tanju i dizovi jacu. Sve se bojim da ćete mi reći hvala. Otputovao je. Ko? Ostavio me zbog tebe i tvojih genijalnih rešenja. Uvek sam ja kriv. Uvek. Zar je toliko bila strašna moja želja da ostanem 3 nedelje sama na moru? I šta ćeš sad za letovanje? Šta ću? Idem s tobom. Čekaj, sine. Što da čekam? Tanja može da ide s tobom, a ja ne mogu, jel' tako? Ma, ja sam budala, uvek si nju više volim. Ajde, ne pričaj, sine, gluposti, volim vas sve isto. E pa lepo, ako nas voliš isto, onda vodi i mene. Ako baš hoćeš da budeš sama, onda uzmi zasebnu sobu u hotelu. A možemo i da glumimo da se ne poznajemo, a? Adriatik, molim. Oprostite, molim vas. Opet ovde je Gordana Diklić iz Beograda. Trenutak, molim. Ja sam prvo rezervisala jednu jednokrevetnu sobu. Jel me sad čujete? Jednu jednokrevetnu... A šta sada želite? E sada bih htela da mi, znate, vratite onu jednokrevetnu, ali da mi ostavite i ovu dvokrevetnu, ali do 10. ne do 15. Znate, gospođo, ja vas uopšte ne razumem. Ja sam bila otkazala rezervaciju za jednokrevetnu i dvokrevetnu, pa bi sada htela da mi rezervišete jednu jednokrevetnu i jednu dvokrevetnu. Molim te, nemoj da ostaješ dugo u vodi. I uveče oblači džemper. Ti skini te slušalice kad ti govorim. Ej, tata! Zdravo! Nisam se videla 100 godina! Ćao! Ti! Gde si? Ma, udali ćeš me! Zdravo, dugo se nismo videli. Ah, i ne možemo, radim stalno. Ne mogu da dignem glavu ni dalje ni noć. Verujem, ona plava ti je strašna riba. Čestitamo ti na nagradi. Hvala, nije ni prva ni poslednja. Miličine stvari sam spakovala, ima sve što joj treba. Pripremila sam evo i lekove. Znaš šta, molim te, vodi računa da ne ostaje dugo u vodi. Slušaj, ja imam jedan problem. Problem? Moje preduzeće dobilo je jedan veliki posao u Alžiru, znaš. To je oko 30.000 stanova. Da? I ja moram da putujem. Ne mogu na letovanje. Molim? Pa to je bila međunarodna licitacija i moje preduzeće je dobilo. Pa i Alžir ima more, zašto je ne vodiš u Alžir? Znam ali, gradilište je u pustinji, tamo nema more. Samo pesak. Pesak? Pesak? I lavovi. I lavovi? I? Šta sad? Alo? Da li me čujete? Da. Znate šta bi vas molila? Da skratim boravak sa 10 dana na 7 dana, a umjesto jednokrevetne i dvokrevetne, da mi date 2 dvokrevetne i polupansion. Da, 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 da.
umjesto dve dokrevetne za 10 dana mi tražili tri jednokrevete i dve dokrevetne sa punim pansionom, je tako, molim? Dobar dan, tata Marta. Zdravo, sine. Evo bila. Uđi, zakani, uđi. Doći ću da se pozdravim pre nego što krenu. Vaše, vidimo se, prijatno uđenje. Sve ti to treba? To nije sve. Pa ovo nije normalno. Ko će da nosi ovolike stvari? Čije je ovo šta? Moje za pete. Ko će da peta? Pa ja ću da pete. Ovi stripovi? Milice, jer ti sve ove gluposti nosiš na more? Mama, sama si rekla da su to stripovi, a ne gluposti. Pa gde sad ovo da stavim? Meni na glavu. Narode, hajde da se pakujemo, nećemo počini do podne. Izvolite, tete Marta. Dobar dan, Marta. Crna Marta, šta vam je? Alergija. Alergija? Aha. Pa na što ste alergični? Na kučiće izglede. Na kučiće? Nemojte da se ljutite, molim vas. Ja sam stvarno htjela da vam pomognem, ali sad ne mogu. Vidite i sami. Srećan vam put. Doviđenje. Vidite i sami. Doviđenje, tata Marta. Doviđenja, sine. Srećan ti put. Šta se desilo? Alergija. Trebalo bi zvati hotel. Hotel? Ni mrtva! Adriatik, dobar dan. Ovde je Gordana Diklić. Opet nešto menjate? Ne, nema nikakvih izmena što se tiče rezervacije. Sve je u redu. Nego, znate šta, htjela sam da vas obavestim i dovodimo i Bila. Koga? Bila. Morio si, a gde će taj Bil da spava? Pa na terasi ili ispred hotela? Gospodjo, ovo je hotel visoke B kategorije. Ovdje niko ne može da spava ni na terasi, a pogotovo ispred hotela. I moje skoju ostalom sa taj Bil. Ko je Bil? Pa Bil je kuće. Naše malo i veoma mirno kuće. Halo? Da li me čujete? I šta ćemo sad? Ništa, raspakujte se, ostajemo ovde. Sve sam pokušala. Nemam više nikakvih ideja. Imam ja. Izvoli da čujemo. Ana ima šator, ja imam šator, pa hajmo u kamp. Da, stvarno, hajmo u kamp. Super ideja. Stoj! Stoj! Ja do sada u svom kratkom i dosadnom životu nikada nisam letovala u kampu. Vi znate da se ja bojim bubica, mrvica, mušica, zmija i uopšte svih tih malih bića koja lete ili gamišu. Ne dolazi u obzir da idem u kamp. Nema kamp. Nema. Sačekajte me. Dobar dan. Izvinite, druže. Mi bismo letovala ovdje kod vas. Ja bih voleo na Floridi, ali ne mogu. Molim? Daleko je. Znate šta, druže, mi smo putovale ceo dan. Ja sam radio ceo dan. Pa šta? Momak, ima ili nema mjesta? Danas nema, a sutra će biti. Možda. A kako to? Tako lepo. Prošlo mi radno vreme. Hajde, mama, pusti ga.
Izgleda da smo stigli. Gospođo Dikvić, izvolite. Birajte svoje prebivalište. Šta ti je što vrištiš? Idiote, jedan što to radiš noću. Trebam ronilačku opremu, super je. Ajde, leku noć. Molim vas, naučite to dete da ne poliva ljude hladnom vodom kad već ne umete da ga pazite. Pa dete se igra, mora dete da se igra. Vrlo lepa igra, polivati ljude hladnom vodom. A u, što ste vi neki namćor. Molim? Kažem, što ste vi neki namćor. Vi ste sigurno neka matora u sedelica koja ne voli decu. Ja? Da, da. Svi su takvi koji nemaju dece. Vi nikada nećete saznati šta je to roditeljska ljubav. Vi ćete da me naučite. Ajdemo u vodu. Da, da, ja nikada neću saznati šta je to roditeljska ljubav. Nikada. Ja!
Čekaj, evo jesi mala. Od tolikog sveta baš tebe da nađe. Dragi gospodi, dobar dan. Pozdrav, radio stanice Crvena Slavica. Naša i vaša stanica će kao svaku podela pokušati da vas dorodi, razveseli i informiti. Tequila, gerila, tequila, gerila, tequila, gerila, tequila, gerila. Uprava kampa želi da upozori široku lepezu ugodnosti koje se pružaju svim kampanjama. Dušovi sa toplom i hladnom vodom, kasete, bife na plaži i u kampu, sportski rekviziti, suncobrani, stolice, dušeci, sandoline, more, sunce i pepe. Ej, vidite šta sam izronila! Stojim dva sata u redu za tuširanje, posle dva sata stanem ispod tuša i onda nestane voda. Jel ti zlo? Nije mi zlo. Kelo, stvarno nemaš sreće. Samo nemoj da se nerviraš, šta te briga. Na letovanju si, kupaš se, odmaraš se. Ko kaže da sam nervozna? Ja se ne nerviram. Baš sam mirna. Ja sam mirna i staložena. Vidite da se uopšte ne nerviram. Daj da vidim. Nije ništa, nisi se posao. Idi operi kosu, sva ćeš da se ulepiš od petroleje. Čime da operem kad nema vode? Ma petrole je super, za kosu jača koren. Jao. Pa donesi ti kafu morske vode. Nema potrebe. Javljaju da će oluva sa kišom. A kišnica je super za kosu, daje svežinu i sjaj. Milice, ako progovoriš još jednu jedinu reč, udavit ću te. Stigli smo do kraja programa Radio Stanica iz Crvene Glavi. Ugodnu noć i prijatni odmor želi vam uprava kamp. Meteorolozi od sutra predviđaju lepo i toplo vreme. Gocu, kako ti? Nikako. Imam groznicu. Nisam spavala celu noć. Činilo mi se da ležim na gumenom dušeku i kako me vetar nosi prema pučini, a talasi ljuljaju i ljuljaju, ljuljaju, Milice, evo. Dobro bi bilo da odležiš. Buncala je celu noć. Znam, čule smo. To je od meduze. Ovo od meduze. Ajde, mala, ćuti i jedi. Tanja, ćeš sa mnom do grada? Neću, idem do Rone. Idem ja. Beži, ne dolazi u obzir. Ana, molim te, povedi. Ali pod uslovom da se spremi, vidi na što liči. Mama, gde ti je lak za nokte? Drugarica Diklić! Drugarica Diklić! Telegram za vas. Za mene, telegram? Za vas, za vas. Nemoguće. Jeste. Volite tvoj Miloš. Volite tvoj Miloš. Volite tvoj Miloš. Drugarice, da pozovem doktora, ako vam nije dobro. Ne, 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 nikad nije nije bilo bolje. Hoćete li kafu ili sok? Može čaj. Izvolite. A. Verujete li vi da Bog postoji? Ne. Ja sam ateist. E, nija do ovog trenutka nisam verovala da postoji. Mars kaže
da Bog ne postoji i da su ga izmislili kapitalisti da bi držali u pokornosti radničku klasu. Postoji, postoji. Vidite li ovaj telegram? Bog je video u kakvom se paklu nalazim, pa je verovatno jednim lakim infarktom opalio mog bivšeg muža. On, kakva je kukavica, zove da ga spasem. Zar to nije Božje delo? Religija je opijum za narod. Ja ne znam ništa u vezi sa religijom. Pa vi onda ne znate kako izgleda pakao? Nemam pojma. Ja ću da vam ga opišem. Nema tople vode, ali zato pljušti s neba. Sunce prži, ali zato nema nigde hlada. More čisto, ali puno meduza. Plaža prepuna, ali ne može da se živi od komaraca. Drugarice, vi vređate. Ovo je jedan od najlepših kampova na celoj Jadranskoj obali. Sunce najtuplije, more najčistije. Vazduh je najdivniji, ali ja ću ipak da zbrišem. Ja ću ipak da zbrišem. Ja s tim nemam nikakve veze. Ja se brinem o recepciji telegrama. Ja ću da zbrišem. Ja ću da zbrišem. Ja ću da zbrišem. Mama, vidi šta se je dojma. Mama, šta ti je? Kafa, čaj, sok, dupli viski, s ledom. Odmah, gospođo. Oh. Zdravo, Miloš. Zdravo. Kako se osjećaš, je ti bolje? Pa jeste. Kako je bilo jučer, mislio sam da je gotovo. No nije gotovo. Kakvi gotovo? Kako su nam deca? Dobro su, pozdravljaju te. Razmišljao sam, kad čovjek ostari, onda osjeća potrebu za nekim, za druženjem, za razumevanjem. Ja mislim da i ti imaš slične probleme. Htio sam s tobom ozbiljno da razgovaram. Samo ne znam kako će to deca da prime. Ma ne brini ništa, one su odrasle, sve to shvataju. Shvataju da se ljudi razumeju, pa se ne razumeju, pa se opet razumeju. Tome sam se i nadao. Ja mislim da će oni nju da prihvate. Koga da prihvate? Ole. Ole? Pa ona je tek nekoliko mjeseci u Jugoslaviji. Mlada manekenka, ne zna jezik. Pa znaš kako je njoj? Si ti poludao? Ja sam 500 kilometara prešla da bi mi ti rekao da se ženiš. Jesi ti normalna što ti misliš ko sam ja? Dobro, nemoj, ako se više ne volimo, ne moramo da se mrzimo. Možemo da budemo drugovi. Ma kakvi drugovi, koji drugovi? Nemoj. Hej, Esting. Evo je do obetara i dog. Du siehst strahlend aus. Dirk so mit Lele jerte. Si moj drug. Ja njegov drug, ma ja sam jedna najobičnija budala koja je mogla da mu poveruje. Ti si moj krvni neprijatelj. I ne mogu više na te vidim. A kamo li da razgovaram o tvom budućem braku sa jednom maloletnicom? Ne mogu više. Jao, što sam nasela, gospode Bože. Jao. Gospodje, šta vam? Dalje ruke od mene, ne dodirujte me. Jer vam nije dobro? Ostavite me na miru, nije mi ništa. Uđite za mnom, da ću vam čašu vode. Je li vam zlo? Nije mi zlo. Nisam bolestan, nije mi ništa. Ja sam alergična. Alergična sam. Alergična sam, muškarac. Svi ste vi. Isti, svi ste vi. Isti. Uzmite, ovo će vas miriti. Zvote. Recite mi, šta vas je toliko uzbudilo? Moj bivši muž se ponovo ženi. Pa? Oprostite, ne znam šta mi je bilo. Nije zdravo previše se uzbuđivati. Pogotovo zbog sitnica. Sitnica? To je za vas sitnica što se ženi 30 godina mlađom osobom od sebe koja može ćerka da mu bude. Vama to ne smeta? Pa zavisi. Šta zavisi? Hvala vam što ste mi pomogli. Sačekajte još malo. Doviđenja, ja idem. To je u stvari bila malo jača prehlada koja je izazvala blagu promjenu rada srca. Sad je sve u redu. Ima jako i zdravo srce. Živeće 100 godina. Tako sam i mislila. Kukavica.
Znate, muškarci nisu neki naročiti heroji kad je u pitanju bolest. Ho, to mi je dobro poznato. Provela sam ja s njim 15 godina u braku. Znate šta, muškarci polude kad zađu u 50. Nemate neko naročito mišljenje o muškarcima? Da budem iskrena, nemam. Evo, molim vas, stanite ovdje. Ako vam opet ne bude dobro, slobodno se javite. Hvala još jednom. Doviđenja. Doviđenja. Jer znate broj telefona klinike? Znam. Doviđenja. Doviđenja. Ko je to? Ovdje je doktor Sekulović. Kako ste? Da. Ja vam u stvari dugujem izvinjenje za jučerašnji dan. Vi ste bili vrlo ljubazni. Ja sam bila potpuno van sebe. I ja sam se uplašio da ne dobijem batine. Zamalo. Nije vas bilo danas? Ne. Recimo da se oporavljam. I kako sada vaš pritisak? Malo povišen. Ako sutra dolazite kod muža, svratite da vas pregledam. Bivšeg muža. Očekujem vas sutra u podne. Dobro, oko podne. Laku noć. Laku noć. Bye, Rick. Better hurry, you'll miss that plane. Malo sam zbunjena. Zašto? Došla sam da posjetim bolesnog muža, u stvari bivšeg, a vi me izvodite na ručak. Vidio sam da on već ima posjetu. Pa nisam želao da vas izlažem novim uzbuđenjima. Jedan susret sa onom lepoticom bio mi je dovoljan. Tako sam i ja mislio. Postajete neka vrsta mog anđela čuvara. Brinem se o vašem zdravlju. To mi je posao. Živjeli. Pet dinara. Molim? Dajem 5 dinara da mi kažete šta sad mislite. Na svoj veliki uspeh. Kakav uspeh? To što me neko izveo na ručak. Da budem iskrena, to mi se nije dogodilo zadnjih 100 godina. Ne veruje. Zdravo. Kako se osjećaš? Evo ti novine. Sok, voće. Kupila sam ti novu pidžamu, ove bolničke su grozne. Ne znam da li ti se boja dopada. I da znaš, razgovarala sam sa šefom. Rezultati su dobri, za 2-3 dana ideš kući. Danas je raspoložena, a prekjuč? To je bio trenutak slabosti, zaboravi to. Treba li ti još nešto? Ne, ne treba ništa. Kako se ti osjećaš? Jesi zdrava? Odlično se osjećam. Treba tebi da sam zahvalna. Probaj pidžamu. Meni zahvalna? Na čemu? Što si me pozvao u Beograd?
Pa rekla si da sam ti pokvario godišnji odmor. Ja to rekla. Ajde, uzmi malo grožđa. Ko? Još malo. Malo banane. I odmaraj se što više. Propao si. A sad ide. A da, i ona razlika od 30 godina, to i nije neka razlika. Ipak treba neko da te čuva u starosti. Maćka će. Došla sam pa se vraćam na more. Jao, toliko mi je bilo teško bez vas dosadno. Znate, jedva sam čekala da se vratite, jer nemam s kim da porazgovaram. Tako sam sama. Jedva sam čekala da se vratite. A deca? Gde su vam deca? Tu su. U stvari, na moru su. A ja moram, znate, da se spremim, imam goste. Samo izvolite. A jeste primetili da ja više nemam alergiju? Tako mi je žao što nisam mogla da pričuvam Bila, znate, ja mnogo volim životinje. Moram da se presvučem. Obožavam životinje. E, htjela sam nešto s vama da se posavetujem. E, znate, ja sam htjela da uzmem jednu macu. A sad vidite ovako, ako sam alergična na kučiće, znači li to da sam alergična na mačiće? Ja ću! Ja ću! Ko je to? Neki nepoznati muškarac, možda je lopov. Dobro večer. Jesi mislio da sam pogrešio? Niste. Izvolite. Ovo je komšinica Marta. Čula je korake pa je pomislila. Da je lopov. Znate, ima mnogo po gradu. Tako elegantni, fini, zvone, a onda kad im niko ne otvara, oni cap i sve odnesu. Ovo je doktor Sekulović. Doktor! Jao, divno je što ste došli. Molim vas, doktore, sedite. Moram nešto da vam kažem. Znate, ja sam sama, nemam dece. I htjela sam da uzmem jedno kuće. I onda se ispostavilo da sam ja alergična na kučiće. I sad hoću da uzmem jednu macu. Znate, ali vidite u čemu je moj problem. Ako sam alergična na kučiće, znači li to da sam alergična i na mačiće? Oprostite, moj gost. Vidite, molim vas, ja... Odlazim, doviđenja. Doviđenja, gospođa Marta. Da nemate možda pri sebi aparat za merenje pritiska? Nema. E, šteta. Znate, ja idem neki dan ulicom i jedna moja prijateljica me pozove, ja se naglo okrenem i od onda mi zuju ušine stalno. E, šteta što nemate. Doviđenja. Doviđenja. Doviđenja, gospođa Marta. Ova me je prosto nakautirala. Prosula sam vino. Zagorela je večera. Sve je propalo. Sve je propalo. Čuti. Sad čuti. Da večeramo, hladit će se. Da sednemo za stol. Da. Thank you.
Znaš što ovde događa sezone? Šta? Tanja propustila trojku. Tanja je našla dečka. Tanja? Stvarno, sine? I kakav je? Ma, super je. Ti znaš, baš sladak. Dizač tegova. Šta je on? Dizač tegova. Zove se Stanislav iz Paraćina. E, Kijev, stani ovde. Ovde? A. Ko ovde izlazi? Što si me strpio? Iznenađenje. Šta vam je, deca? Polako, vidjet ćeš. Stvari te čekaju u sobi. Kamp ipak nije za gospođu u tvojim godinama. Ponekad me zaista prijatno iznenadite. Zbog toga vam je vaša majka veoma zahvalna i zato vas večeras pozivam na školjke, rakove, skampe. Oh. Ajde, vidimo se večeras. Ćao. Ćao. Beograd. 4441 413 413. Hvala. Mama, ti me uopšte ne slušaš. Oprosti, šta si me pitala? Ništa te nisam pitala, nego ti pričam kako sam ga upoznala. Odem nastaju u diskoteku i tamo neki mangupi počnu da nam dobacuju. Zaoštaju se stvar, a onda uleti Stanislav i sedi celo društvo. Znaš koliko diže u bijatlonu? 287. Šta 287? Kako šta, pa kilograma. E, dakle, ti, Kevo, kao da si se zaljubila. Ne, lupo, Jana. Zašto, zar ja ne mogu da se zaljubim? Ti da se zaljubiš. Kevo, nemoj da si smešna. U tvojim godinama. Šta u mojim godinama? Pa ništa, malo je smešno. Na mnogo je smešno. Gledam one babe kako jure klinica, odrede su. Možda ja mogu da nađem čoveka svojih godina? Nekog fosila. Samo ono ćeš da paziš da mu ispadnu veštačke zubi kad se ljubite. I da redovno menja baterije na pacemakeru. O, i ti si se javila. To umeš da čuješ. I pored te muzike. Nigde žive duše, gde ste me ovo dovele? Ma mesto je super, Stanislav nam ga je pokazao. Kjevo, cela paža naša. Ajmo u vodu. Juu! Ima li ovde meduza? Nema. Koliko neki ješ? Pasi gde staješ. Ja ću da ostanem još malo u čamcu. Mili! Budi Mili. Mira! Da znate da mi nije jasno šta ste pored bazena i hotelske plaže tražili među tim ježevima? Nije ni meni, jao. Mama, mama, vidi koga sam dovela. Ovo je Stanislav. Drago mi je, Stanislav. Jesi li videla kako je snažan? Može da uradi 150 sklekova na jednoj ruci.
Hajde, Saško, da mama vidi. Molim vas, okolo su Nijemci. Siđite odmah dole, u restoran. Molim vas. Ajde, Saško. Nikad ovi žgoljevi neće razumeti prave ljude. Ajmo. Gospođo, molim vas, gospođo. Da nisu ovi neki... Molim? Ništa, ništa, oprostite. Tanja izašla sa Stanislavom, a Milica otišla da im utrapi bilo. Šta ti je, nešto si mi čudna? Znaš, mama, sve mi se više čini da su moje nesretne ljubavi posljedica nezrelosti mojih vršnjaka. I uopšte nemam s njim o čemu da razgovaram, oni su dosadni. Ne znam. Pa dobro, to je prirodno za tvoje godine, posle sve dođe na svoje mesto. A dok se to ne desi, ja dosedim. Prirodno je i to što si nestrpljiva. A što misliš kad bi upoznala nekog starijeg od sebe? Ili bi ti imala nešto protiv? Što ima dosta simpatičnog mladog sveta? Stvarno? Stvarno. U stvari, jednog sam već videla. Gde, na plaži? Ne. Ovde u restoranu. Večeras? Da. Šta ti je, mama? Mama? Izvini. Ništa, ništa. Kad si stigao? Malo čas. Izvinite, molim vas. Izvinite to. Ništa nije bilo, ništa nije bilo. Izvinite, molim vas, gospodine. Gospođo, možete li da mi objasnite? Šta da vam objasnim? Životinjama je najstrože zabranjen ulaz u ovaj objekat. To jasno piše tamo na ulazu. Ja sam... Nemam pojma. Kako nemate pojma? Pa jesu ovo vaša djeca? Moja djeca, to uopšte nisu moja djeca. Kako? Ja nemam pojma čija su to djeca. Pojma nemam. Onda izvinite. Ništa. Ne dolazi u obzir. Laku noć. Laku noć. Ne mogu da spavam. Zašto ne možeš da spavaš? Zaljubila sam se. Ana, molim te, pusti Milicu i Tanju da spavaju i laku noć. Laku noć. Milica, što ne spavaš? Mama, ja ću da se ubijem. Da se ubiješ? Da. I Tanja i Jana su našle dečka, samo ja nemam nikog. Ma nemoj. Daću ja tebi dečka. Ugasi to svetlo i spavaj. Laku noć.
Znaš, moram nešto da ti kažem. Glupo je što sam to prećutala kada smo se upoznali, ali mislim da moraš da znaš. Imaš tri ćerke, znam. Otkud znaš? Rekao mi tvoj bivši muž. I? Ništa. Ko što vidiš, tu sam. Plašim se. Čega? Pa dece. Šta će one da kažu? Pa zar mi nemamo prava na svoj život? Ti da, ali ja... Mislim da one to ne mogu da razumeju. Navikle su da ja nemam svoj lični život. Da pripadam samo njima. Da sam tu kada treba i da me nema kad im smetam. Ubeđene su da moram da se žrtvujem do kraja za njih. Kod vas u porodici se ne zna ko su roditelji, a ko deca. Zato nisam sigurna da mogu sve to da izdržim. Prosto ne znam kako da se suočim sa svim tim problemima. Bilo mi je lepo. I neću se ljutiti ako te ujutro ne zateknem u hotelu. Ana, molim te, prestani da buljiš u čoveka. Hvala, mama. Tip je sjajan. Da mi je nož. Aha, hvala. Evo, mama. Požurite sa doručkom. Ej, ko ima još čaja? Šta misliš, i loženjem? Hvala ti, Ana. Krenite na plažu, ja moram u grad. Šta ti je? Što vičeš? Ne vičem, samo molim tvoju sestru da se pristojno ponaša. Ceo restoran nas gleda. Pa gleda zbog tebe, mama, a ne zbog mene. Ja. Od kad si se vratila iz Beograda, postala si nemoguća. Hajmo mi. Hajmo, Bilbo. Ćao, mamice. Dobro jutro. Nisi otputovao. Ko što vidiš. Danas nešto nisi dobre volje. Počinju problemi. Sa djecom? Da. Zbog mene? Da. A da pokušam da porazgovaram sa njima, onako neobavezno? Ne, ne bi valjalo, veruj mi. Moram da krenem. Idem u grad. Hoćeš da krenem s tobom? Ne, sama ću. Zdravo.
ostavile poruku gde ste. Šta ćete ovde? Ej, čao. Ćao. Šta ćete ovde? Kako sad ćemo kupati? Kupate se. Traži vas tamo na moru sve vreme. Dođi, Kevo, molim te. Šta je bilo? Da vidiš nešto. Šta da vidim? Hoću da te upoznam sa nekim. S kim da me upoznaš? S kim? Dođi, bre. Gordana Dikrić. Drago mi je, gospođo. Ivan Sikulović. Imate zlatnu decu. Hvala na komplimentu. Znate, naša mama je tako, teško slapa poznanstva. Verovatno loše iskustvo. Verovatno. Ma nije ono uvek tako. Ajmo u vodu. Nije oštip. A i mladi. Cela tri dana mlađi od mamu. Dobro, za tebe je matur, ali nije za... Beto, bez komentara. Stanislave! Sve sam saznala. Razveden, nema dece, radi na koronarnom. Jao. Ana, sine, molim te uozbilj se. Zašto bih? Molim te. Hoćete li jedno pić? Ne, hvala. U tom slučaju pozivam vas na večeru, u znak zahvalnosti za lepo druženje. Hvala lepo. Ana, molim te, budi pristojna. Tanja! Idi, dete, s milim Bogom. Druže, druže, izajte napolje. Ovo nije cirkus, ovo je hotel B kategorije. Što galamite, nikome ne smete. Ja vas poznajem. Vi ovde svaki dan pravite džumbus. Jeste vi gosti hotela? Što te tražite ovde, djevojčice? Da ste odmah ti i ovaj tvoj drug napustili bazen. Ovde je dozvoljen pristup samo gostima hotela. Ali ja... Deca su sa mnom, neće više. Molim? Deca su moja. Znači i vaša su. Jesu pa šta? A, ništa, ništa. Samo bih vas molio da pripazite na njihovo ponašanje. Oprostite na mešanju, hteo sam samo da vam pomognem. Ja vodim sama računa o svoje deci. Dakle, večera su u 8 kod bara. Očekujte nas. Doviđenja. Doviđenja. Šta je tu u 8? Večera. Ja ne idem. Imam sudar sa Stanislavom. Ni ja. Mrzim Metuzalene. Mogu da uzmem tvoj novi komplet? Molim? Tvoj novi komplet. A ja? Halo? Molim? Odmah dolazim, neka ne mrda. Šta je bilo? Milica iščašila nogu, samo da nije prelom, odmah se vraća. Dobro večer. Zdravo, Ana. Sedi. Hoćeš da popiješ neko piće? Ne, hvala. Ajde da krenem. Pa gde su ti sestra i mama? Pa sestre su sprečene. A mama? Mama će kasnije doći. Pa da ipak sačekamo. Pa znam, ali posle ćemo teško naći mesto. Dobro, ajde da krenem. Čudno, nema otoka, nije ni poplavilo. Milice, si ti sigurna da si ovu nogu uganula? Pa ta me je bolela. Mislim da je ta. Časna reč, sad me više ne boli. Misliš da je ta? Priznajte da je ovo sve Ana smislila. Šta je? Šta je? Poliranti, šta je? Thank you.
Slobodno. Izvolite. Hvala. Ja sam Jovan, John Dimitrijević. Skoč. Lepi, a sami. Sve moguće. To je greh. Lepa žena nikad ne bi trebalo da bude sama. Čovjek se na sve navikne. Vidite, moj praded je bio rudar u Minnesota. Moj ded je kupio taj rudnik. Moj otac je imao dva rudnika, a ja pet. Pet puta sam se i ženio. A eto, svake godine dođem ovde na Jadran. Je li to zbog navike ili zbog uspomena? Zbog uspomena. Znate, moja prva žena je bila Jugoslovenka iz ovih krajeva. Sa njom sam bio najsrećniji. I sad svake godine dođem i obiđem njenu rodinu. Znate, imam jednu veliku želju. Htio bi da podignem jednu veliku, lepu kuću ovde, ali ovde... Možda bih mogla ja da vam pomognem. Vi? Kako? Ja sam arhitekt. Pa to je sudbina. Dogovore. Šalila sam se. Gospodine... Dimitrijević. Dimitrijević. Molim da platim. Dopustite. Ano ne. Doviđenja. Razmislite. Halo? Halo, mama. Pa što nisi došla? Došla, a gde? E, baš mi je žao. Dobro, mi ćemo u diskoteku. Ćao. Dobroveče. Dobroveče, izvod. Dobroveče, mama. Zdravo, mama. Jel ti bolje? Da, iznena da mi je bolje. Obećali ste mi ovu igru. Je tvoja mama nešto neraspoložena? Ne, zašto? Onako, učinila mi se. Ma ne. Dimitrijević, Amerikanac jugoslovenskog porekla. Moja ćerka Ana, doktor Sekulović. Gospodin Dimitrijević mi je ponudio da projektujem njegovu kuću ovde u Jugoslaviji. Ja sam prihvatila. Da, da, kad sam razmislila, ja prihvatam vašu ponudu. Gospodin, žive. Živeli. Za našu buduću saradnju. Žive. Preteruješ? Ja preterujem? Da. Ne, ja sam samo jako dobro raspoložena. Ko je? Domaćin hotela. Uđite. Dobar dan. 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 Tako.
Šta je ovo? Gospodin Dimitrijević. Ja sam gospođa Diklić. Pa tako je napisano, gospođa Diklić, soba 204. A, gospodin Dimitrijević. Ima li još kakva poruka? Ima, gospođo. Pročitajte, molim vas. Da. Ja sam kriv za ono u diskoteci. Molim za oproštaj. Ako ste slobodni, pozivam vas na šetnju po zalivu, gospodin Dimitrijević. Zvonce. Jo, recite da me boli glava. U redu, gospođo. Čekajte, recite da ću ipak sići za pola sata. U redu, gospođo. Ja ovde uvek dišem punim plućima, podmlatim se. Znate, ova klima je za mene izvor mladosti. Jel te? Da. To je i razlog zašto hoću da se vratim zemlji svojih predaka da. I da počnem novi život. Je li tu ključ sobe 204? Da, gospođa izašla. Mogu nešto ovo zamutiti? Izvolite. Trebalo bi da vidite kako su divni zalasti sunca na južnim morima. Malo je daleko. A kornati? Jeste li ikad krstarili kornati? No, a oni su meni najdraži. Tako bistro more može se naći još samo na Mikroneziji. Vi ste pravi rodoljub. Zašto da ne? Da. A to onaj matur iz diskoteke. I Kevin je sa njim. E, ajmo. Ajmo. I molim vas, razmislite o mom predlogu. Doviđenja, gospodine Dimitrijević. Doviđenja. Neki, pre, tražimo te po celom gradu. Provozala sam se jahtom. Čije, je to njegova jahta? Simpatičan čikica, ali malo luckaste. Što luckaste? Izgleda da hoće da se ženi. S kim on da se ženi, molim? Sa mnom. Šta? Ali i pored sinoćnjeg alkohola, ja sam pri čistoj svesti, zahvalila sam mu se. Otkud ti je ovde? To treba i ja tebe da pitam. Kako se osjećaš? Dobro, dobro se osjećam. A šta je to? Cveć. Cveć? Cveć je cveću, tako misle gospodin Dimitrijević. Otvori, mama, ja sam. Trenutak, u kupatilu sam! Ne sme da te vidi ovde. Zašto? Molim te, nemoj da ti objašnjam. Zdravo. Doviđenje. Trenutak! Rešila sam. Šta si to rešila? Da se udam. Dođi vam. Udam se za doktora. A kad si to rešila? Noćas. Idem da mu kažem. Sine, nemoj, ipak malo pričekaj, razmisli. Samo sam htela tebe prvu da obavestim i ništa više. I da znaš, nije onaj Amer tako loš. Ja.
Stanislav, što to radiš? Tanja! Što to radiš? Tanja! Tanja, Tanja, da ti objasnim. Volim te. Ne mogu da živim bez tebe. Čekaj malo. Ne, ne, neću ništa da čekam. Hoću da sudam za tebe. Pa to nije tako jednostavna stvar. Zašto? Vam se ne dopadim? Ne. Stvari, da. Ana, tu ima jedan mali problem. Kakav problem? Ja imam Verenicu. Molim? Ženim se, dete. Gde je ta Verenica? Pa ovde u hotelu. Vi ste jedan običan bednik i pokvarenjak. Budala. Šta se desilo? Bednik. Ima Verenicu. Verenicu? Nemoguće. I to ovde u hotelu. Hotelu? Šta je sa tebi? Pa peder, on je peder. I peder je. Peder? Nemoguće. Pa videla sam ga svojim očima. Ima Verenicu, još i peder. Sjajno. Ima Verenicu. Otko znate? Jesi je videla? A sam je rekao. Bednik. Pala sam u šamar. I treba. Šamar? Šamar? Mama! Mama! Evo! Mama! Psst! Šta se dereš? Kaži Dragička. Dragička? Našla sam i ja dečka. Da vas upoznam. Ovo je Ahmed, on je sa obale Slonovače. Tata mu radi ambasadi u Beogradu. A pogledaj ga, zar nije sladak? Ko šećer je? Milice. Hi, ma'am. Nice to meet you. Hi. Zdravo, Milice. Što se tako udesila? Ma, bez veze. Mama se udaje. Molim? Mama se udaje. Udaje se za nekog Amerikanca. Onog što je dolazio s jahtom. Idemo posle svi u Ameriku. U Ameriku? Mhm. A kad to idete u Ameriku? Pa čim se venčuju. Jer voliš što ideš u Ameriku? Obožavam. Tamo imaju divne ploče i kasete. Ma ne ide mi gotovo. Čovjek nas je pozvao na ručak i ništa više. Ne zanima me. E pa dobro, ako nećeš idemo mi same. Kako to misliš idemo mi same? E pa tako lepo. Puta telefon. Ma ne, da ne. Ma neka je zvao i 66. Pa dobro, Kevo, nemoj da preteruješ, uopšte nije toliko star. Čak jeste u godinama, ali se još uvijek dobro drži. Čekaj, da vi ne mislite? Ne, mama, ne mislimo. Samo idemo na ručak i ništa više. Ne dolazi u obzir. Gospodje, gospodite, dobrodošli. Izvolite. To nam bude sjajno. Krstarenje, egzotična ostrava, letovanja po Kanu, Vici. Asi, mi Kalgari, St. Moritz, Garmisch-Partenkirchen. Ne moramo više ni da učimo, samo ćemo se provoditi. Ma šta pričaš, ko će se provoditi i kad? Pa mi. Da niste možda dobile na lozu ili se možda udajete? Ne udajemo se mi, nego ti. Ma nemoj. Oh, quite bumpy. Hey,
Sister is looking at you, kid. Ovo je mali poklon za vas. Znak moje pažnje. Ja sam ozbiljan čovjek. Moje su namjere časne. Ovo je nesporazum. Nikad ne reci sudbini ne. Šta vam je? Gospodine Dimitrijević, vama nije dobro? Što volim temperamentne mačkice? Nesporazum. Oh my god, kako ćemo se slagati? Nećemo se slagati. Hoćemo. Nećemo se slagati. Nećemo. Hoćemo. Ovo je nesporazum. Nema nesporazuma. Nesporazum. Sve je jasno. Deco, idemo! Mama, čekaj nas! Evo! Mama! What's happening here? You messed up again. Behave yourself. Behave yourself. Deco! Dobro je. Stigli smo. Jo. Jo. Ne mogu više. Ne mogu. Jo, dakle, nisam verovala da ćemo živi stići noga. Sad možemo da se prijavimo na olimpijadu. Bolji smo i od Petrića. Samo da si ipak prenaglila. Onakva jahta. Pa zašto ti nećeš da se udaš? Ma ja hoću da se udam. Jes, hoćeš da se udaš. A kad ti čovjek predloži, ti buću moj. Ja hoću da se udam za čovjeka koga volim. E, pa mogla si baš i ovo da zavoliš. Ja hoću da se udam za doktora Sekulovića. Ne možeš, on ima verenicu. Za koga? Ja sam ta verenica. Upoznali smo se u Beogradu. On je došao ovdje zbog mene. Hoću da se udam za doktora Sekulovića. On se meni više ne sviđa. Baš me briga. Ko zna da li noću hrče? Ma meni je on grozan. Molim vas ključ 204. Izvolite. Imate i poruku, gospođo. Otputovali. Ko je rekao da se ude? Ko je izvalio tu glupost? Pa ja sam samo rekla da idemo u Ameriku. Ništa više, eto, samo to. Ajde, mama, pojedi nešto. Ništa nisi jela ceo dan. Nisam gladna, još ću posle. Auto je u redu. Eto, završi se naše letovanje. Nije bilo loše, a? Nije. Idem da operem ruke, ćao. I se još ljutiš na mene? Ne ljutim se ja na tebe, dušo. Idi lezi sutra rano ujutro, ustajemo. Ne smijem da te poljubim. Zašto da ne smeš? Šta je sad? Šta je sad? Ništa, ja sam ti u stvari sve pokvarila. Ništa ti nisi pokvarila. Ajde, idi lezi. Da popijemo po jedno piće. Da popijemo. Znaš da
sam počela da menjam mišljenje o tebi. Što? Dva tipa su se otimala oko tebe. Da čovjek ne poveruje. Aj, živjeli. Da ustaneš i da učiš za ispit. Milice, pazi da ne zakasniš u školu. Tanja, opomeni je. U redu, mama. Tanja kao i uvek u frižideru. Jeste. Ajde, ćao. Zdravo. E, zdravo. Odlično izgledaš. Kako si se provela na odmoru? Dobro, a ti? Grozno. Išla sam sa mužem i decom, svekrom i svekrvom, deverom i njegovom ženom, poludela sam. Sanjam da bar jednom odem sama na odmor kao ti. Sigurno si nekog upoznala na odmor. Priči. Bože, kako tebi sve uvek polazi za rukom. Ti si fantastična. Ti sve što naumiš, to i ostvariš. Pričaj, šta se desilo? Šta je? Šta se desilo? Šta je? Šta se desilo? Dobar dan, molim vas, da li je tu doktor Sekulović? Dobar dan, trenutno je zauzet. Možete ostaviti poruku. Koga traži? Gordana Diklić. Gordana Diklić? Da. Reći ću mu. Hvala. Nije dobro. Thank you.
Jel' mi je dobro? Da nemate možda pri sebi aparat za merenje pritiska? Nema. Ništa. Uopšte ne nervira. Znate kako, pre svega ja to zaista želim kao moj film. To je jedan profesionalno uređen posao velikog broja ljudi. Pre svega Predraga Perišića, autora scenarija, zatim niza saradnika koje sam ja odabrali, koji su mene odabrali, pokojnog Nikole Popovića, direktora filma, Živka Zalar, Alane Vukobratović, Jasnike Ješić, Mileta Jeremića, sve sjajnih saradnika koji su, sa kojima sam zajedno uspio to da napravim. Ja sam uvek film doživljavao, ja nisam film doživljavao autorski, taj film. Niti ono čime se ja bavim, podrazumevajući da postoji taj pristup, moj film, dakle, autorsko delo, ja to prihvatam, razumijem i na teorijskom i na praktičnom planu, ali ja se ne bojim autorskim filmom i dakle to su filmi koje sam ja radio i televizijske serije koje sam ja supervizor čitavog tima ljudi. Naravno u tom timu je ogroman udeo upravo glumaca. Ja sam namjerno razdvojio te dve stvari, glumci su nešto sa čim onda ja pre svega najviše sarađujem i tokom samog rada na filmu. U ovom slučaju sam imao sreću da radim se jednom sjajnom ženskom ekipom, na čelu sa izvanrednom Milanom Dravić. Ali su se tu pojavili tri praktično nova imena, koje će tek posle u stvari naše kinematografije i našem pozorištu zaista zauzeti svoje pravo mesto. Zašto? Kažem, pojavili se što su tu praktično imali prve uloge u filmu. Ana Simić je tad završavala, ako igra najstariju sestru, je završavala, odnosno ćerku. Stariju čerku Milena završavala akademiju, negde pred kraj bila. Branka Katić i Dubravka Mijatović, koja će tek postati znamo i danas. To su zaista prve uloge. A izabrali su jedne audicije na jednom probnom snimanju, što bi se nas reklo castingu modernu. One su tu počele praktično svoju karijeru. Naravno, sad još uvijek samo sanjali neke svoje glumačke profesije, su one išle u neke glumačke škole. Bata Miladinović, Mika Aleksić, Radio Beograd, studio i tako da, i tako da. Ali su zaista to bili njihove. I bilo je vrlo zanimljivo raditi za četiri glumice. Bilo je jako zanimljivo raditi sa četiri tako različite karaktere, oni su zaista po svemu različiti. Ali smo se jako dobro pronašli oko toga šta tu ko treba da radi. I kako to što radi treba da izgleda. I kada smo to rašvorili, kada smo to ustanovili, kada smo definisali likove, karaktere, odnos, onda je posao, ja mislim, bio vrlo ovako zabavan za sve. Nije bio lak, bio naporan, ali to je bilo jedno daleko, daleko produkcijno srećnije vreme, a i uopšte, ovako, generalno govoreći, u toj godini kad je sniman, no, nije lako s muškarcima, mislim da oko 30 filmova snimljeno ove zemlje, to prosto mi je bilo potpuno, mislim na celu ex-Jugoslaviju, tako. Ali toga u Srbiji bar desetak, onako 15 pola u Srbiji najmanje. I Karanović, i Marković, i onako svašta. Pa i ja tu komediju nije lako sluškavca. Pa vrlo teško je sad da mogu se nekoja što baš bila najteža. Znam da je meni možda bila i najteža scena one večere kada su pred nama plovili ovako tanjiri prepuni morskih specijaliteta, a mi se uzdržavali, je tako, je tišlo na snimanje, onda sam ceo posle sam u toj kafani najao se i razboleo s toj posle. Ali šala sam, mislim, nije tu bilo ništa specijalno, zaista su bili sjajni ovi saradnici, sve bilo, kažem, pod jednim određenim nabojem, naravno, to je bio moj prvi film, ja sam zaista imao
skoro nikakvo iskustvo, ja sam nene pre toga samo u određenom broju slučajeva asistirao i bio pomoćnik režije na određenim filmom i to različitim rediteljima. Imao sam nekakva televizijska, ne nekakva, nego sad već višegodišnje televizijsko iskustvo, ali televizijsko iskustvo je što sam sasvim deseto i nisam još imao nikakva pozorišna iskustva. Tako da je to bio praktično onako prvi udarac, da meni to sve bilo, sve mi je bilo teško svakako. Ali ne mogu da se setim da je to nešto bilo previše. Mislim da je bilo dosta zabavno. Bila je vrućina, toga se sećam. Mi smo snimali delom po Beogradu, gde je bila užasna vrućina, u nekim potkrovljima, u nekim stanovima. To je bilo strašno. Ali onda je došao period snimanja u Petrovcu na moru, koji je bio prilično ovako komforan, da kažem tako, jer je prosto bilo, ipak se snima na moru, zato tu je jedna drugačija atmosfera, može uvijek i da se bučne u vodu kad nešto hoće da, kad mu baš previše toplo. I uglavnom smo na toj relaciji, znači Beograd, Petrovac na moru, praktično to jeste sve što se dešava radi. Pa ne znam zašto, možda zato da bih razdvojila neke druge vrste komedije. Ja sam u stvari celoga života želeo da se bavim jednom filmu, vrstom filma koji je razumljiv, koji je jasan, ali filmu u kojima će, da kažem tako, biti puno artizma, puno nečeg što smatram umetnički vrednim. Ja nisam od onih ljudi koji podcenjuje filmske vrste i filmske žanove. Svaki žanr ima svoj pik, svoj vrh, svoje kvalitete. Svakom žanru čovjek može... Znate, jedan od najvećih reditelja današnjice, Stanley Kubrick, se ogledao u svim žanrovima. Od ratnog spektakla do science fiction. Mislim, prosto nemate žanru u kom se komedija, psihodrama, melodrama. Dakle, mislim, to nije, po meni to nije tema koja zaslužuje elaboraciju, ona je prosto jako deplasirana, definisanje i gađenje prema nekom žanru. Mislim da je to jako glupo. Intelektualna komedija, ja mislim da je to neki neuki kritičar napisao, zato što mi se čini da je to posljedica jednog poređenja te vrste porodične komedije, jedne urbane, po meni kvalitetno urađene, dobro dizajnirane, sa dobrim glumcima, dobro vođenim scenama i tako i tako dalje. Poredio je, dakle, taj film sa nekim drugim filmima koji su i niskobudžetni, i mi si imali druge ambicije, imali ambicije samo da prodru neke lokalne domove kulture po selima. Prosto, ne bih sad želeo da poredim, ali ono što bi se danas zvalo trash. Dakle, da mi razdvojio, a tad još to nije bio artikulisano tako kako se, pa to je zato nazvano intelektualna komedija. Ja ne znam šta je intelektualna komedija, mislim, možda neko to ume da objasni, ali ja to, mislim, da neću nikada razumeti, znači intelektualna komedija. Ja znam šta je komedija situacije, znam šta je komedija karaktera, znam šta je komedija urbana, znam šta je seoska komedija, ali šta je intelektualna komedija, to ne znam. Ja nisam čovjek, ja kažem, mislim da da, mislim zaista da da imam, ali ja nisam čovjek koji svoje lične, svoje papire, svoju arhivu drži u nekom posebnom redu. Prosto mi se čini da ne želim da se mnogo osvrćem unazad, trudim se da gledam unapred i da guram, jer mislim da to što sam ja u svom radu, što ostavljam iza sebe, nije na meni da valorizujem, ni da se divim, i da ga kritikujem. Ja tačno znam zašto sam koje stvar uradio u kom trenutku životu i unutar te stvari, da je to film, epizoda neke serije ili bilo pozorišna predstava ili bilo koja televizijska emisija ili šta god, dati intervju, prosto znate šta ste hteli u kom delu da kažete, koncentrisani ste i taj posao radite na najbolji mogući način. Vraćati se sad svaki čas tome i diviti se ili kritikovati sopstveno delo, ja mislim da je deplasirano, da ne kažem licemerno. Prosto to treba ostaviti nekom drugom da procenjuje. U ovom slučaju, da li je to publika, da li je to kritika, da li je to istorija, mislim, prosto, istorija kinematografije, ne mislim, naravno, u veliku istoriju. Prosto, ostavi se stvari iza sebe, tragovi se u nekom vremenu, u nekom prostoru ostavaju, nekim delima, to ono što nas čini ljudima, je tako, ostavi se delima. To što smo mi ostavili neke znake u prostoru i u vremenu, neko uzima, sabira, valorizuje, upoređuje
I to je vaše stvari, vaše delo. Ja znam da procenjam ponovo da li bih nešto, naravno da bih sa ovom pameću, svakako da bih sa ovim iskustvom mnogo toga u tom filmu menjao. Svakako. Ali to je potpuno relevantna stvar. To, isto kad me pitate kako bi sad napravio neki drugi film, pa onda kako bi ga napravio kroz 20 godina. Mislim, ko to sad zna? Dakle, meni se ne čini, ne vraćam se to, vraćam se onako s vremena na vreme, prosto, ali ne, kako bih rekao, sa analitičke tačke gledišta, nego prosto, prosto ga odgledam kada je zabavni deo, mislim, zajedno zabavno delo koje mislim da je uspelo da preživi taj, kažemo, zupčanik vremena, koje mislim da je uspelo da preživi jedno vreme u kome je se ovde svašta dešavalo i koje je zadržalo te optimizam koje nije bio do te, kako kažem, namešten u trenutku stvaranja filma, nego je prosto izašao iz njega sam. O najlepšem sećanju, to je najkomercijalniji film koji je moja kuća radila u svakom pogledu, znači što se tiče broja posetilaca u bioskopima i našim, i što se tiče prodaje u inostranstvu, i što se tiče saradnje sa kompletnom ekipom. Ono što je posebno interesantno je da, znači, sem legendi kao što su Bata Živinović, Ljubiša Samardžić, Milena Dravić, Bora Stjepanović, da se u ovom filmu prvi put pojavljuju Branka Katić i Dubravka Mijatović, koje su imale tada 13 i 14 godina i koje su, kao što znamo danas, maltene naše vrhunske glumice, pa neću da kažem srednje generacije, to bi ipak bilo previše, ali toliko poznate i priznate i u toliko filmova smo i gledali, a kažem, prvi put su se tada pojavile na filmu, bukvalno smo pravili casting za taj film, slučajno je, su se pojavile i Branka i Duda, izabrao ih je Mihajlo Vukobratović kao reditelj, što se pokazalo kao dobro i one su kasnije, znači, ne opravdale očekivanja, nego napravile karijere koje pitanje da li su i one očekivale. A kažem, bilo je zaista divno jer snimali smo, znači, sem u Beogradu, snimali smo u Petrovcu na moru, u Budvi. Nema ničeg lepšeg nego kad krajem septembra, početkom oktobra odete na more kada nije gužva, kada možete normalno da snimate i kada je lepo vreme, tako da smo zaista uživali, jako se lepo družili i zaista mislim da mi je to verovatno film koji najdraže, u najdraže uspomeni mi je i ne verujem da ću raditi neki film koji će mi ostati u lepši uspomeni. Kako da ne, mislim, čim vi imate scene gde treba da se dešavaju neke komične scene gde, da opet kažem, ima puno zezanja i tako dalje, normalno je da to se odražava i na ekipu, normalno da se čak i snimanje i kadrovi prekidaju jer jednostavno neko se zasmeje ili se ekipa zasmeje ili glumci. Ali, kažem, u svakom pogledu taj film je zaista ostao u divnoj uspomeni. Jesu one bile i to je možda jedan od najvećih problema koji smo imali u to doba, upravo zato što je to već bio kraj sezone, da nađemo tako dobru i lepu jahtu. Ja sam išao čak u Dubrovačku marinu u Mokošicu i našao tamo, to je jedan Amerikanac koji je nemačkog porekla, koji je, znači, doterao, potpuno besplatno nam je dao snimanje jahte, doterao je tu jahtu isto, znači, besplatno, bez ikakvog goriva i šta ja znam, do Budve, do marine u Budvi i zatim do Petrovca, pošto smo nešto snimali u Budvi, nešto u Petrovcu i s te strane, znači, taj brod Lady Gala, koju je nazvao po svojoj ženi, koja se zove Gala, odnosno Gale, američki, je isto nešto, ja sam s njima ostao bio nekoliko godina u
jako dobrim odnosima, dopisivali smo se, viđali i dolazili su u Beograd. Jednostavno, ljudi su ono koji ceo svoj život provode na toj jahti, čak i njihova deca uče dopisnu školu živeći na jahti.